Opa, tebi ću roga na 50. Ćuš imat... Da, već na, od 50 idu zlatne karte neutrale, znači od roge se sve sa zlatne, što se može ima zlatne, osnovne. Da, meni je rekord osmice, te nikad nisam devet, par puta osam i tu mi je duša stala, duša, tijelo. Evo, gledaj koliko je to, 200. 200, 200. 110, 210, da. Evo ti jebate, čudo. Još i pak, da bude neka epik, neka legenda, neka divlje. Opa, evo, gledaj. Zlatno.